Nikola Petrović i Aleksandar Đorđević su zajedno sa Zlatiborom Lončarem švajcarskoj medicinskoj kući, farmaceutskoj kući Novartis, obećali stavljanje na listu leka Gilenya, na listu koju finansira naše zdravstveno osiguranje. A od njih su, kao za uzvrat, dobili donaciju za postradale u Obrenovcu u visini od 250.000 evra. Tu su bila sanitetska vozila, rentgen i ultrazvuk, kao da niko ne zna da farmaceutska industrija nikome ništa ne poklanja bespovratno ili bez usluge. Pogotovo jednoj državi kojoj naplaćuje inače neke druge usluge. I Novartis je to sve što je isporučivao višestruko naplaćivao. Novartis je obećavao i uštede našem zdravstvenom sistemu u lečenju obolelih od multiple skleroze, a profit ili prodaja tog leka će im doneti desetine miliona evra. Taj Novartis je poznat po tome što odavno podmićuje lekare širom sveta, a radio je svojevremeno ovde i sa Tomicom Milosavljevićem u vezi vakcina protiv gripa. Republički fond zdravstvenog osiguranja služi, kako kažu naši lekari, članovi Srpske radikalne stranke, koji su nam pomagali u sastavljanju ovih ekspertiza kao protočni bojler za isporuku novca. Za Obrenovac se dakle zna da je dobio opreme u vrednosti od 250.000 evra, a koliko je Zlatibor Lončar dobio još se ne zna, ali saznaćemo. Može se već nešto i provizorno sračunati. Nikola Petrović, koji u svemu tome učestvuje, kupio je švajcarski sat Rolex od 480.000 evra, a nikome ne mora da ga prijavi, pošto to nije nekretnina, nego pokretna imovina. Lončar se inače nekom prilikom mnogo uplašio Čumeta. Vi znate ko je Čume, sad je u zatvoru, to je vođa surčinskog klana. Navodno ga je negde Čume jurio vozilom po Dedinju iz nama nepoznatih razloga. Nama su nepoznati ti razlozi, ali Zlatiboru Lončaru nisu nepoznati, a on je naravno bio čovek koji je pripadao zemunskom klanu, kad su se razdvojili Zemunci i Surčinci, kad su međusobno ratovali. Mislio je tada da ga Čume kao osvetnik juri, da ga likvidira. Priveli su Čumeta u BIA-U, ispitivao ga je lično direktor BIA-E. Možete misliti koliko je važan Zlatibor Lončar. Lončar niti čita knjige, a ne može ni da piše kad ne čita knjige. To se vidi i po njegovom siromašnom rečniku, bednim manirima, neznanju u vezi zdravstva. Nedavno je u Narodnoj skupštini branio zakone iz oblasti zdravstva. Sve probleme tog katastrofalno vođenog sektora sveo je na volonterske specijalizacije i karticu zdravstvenog osiguranja. Zakoni koji su bili doneseni bili su nepotrebni i neadekvatni. Rasprava je bila višečasovna, ali bez ikakvog meritornog značaja. Jedinu je korist srpski narod imao od te rasprave, što se pokazalo prvi put javno, direktno u javnosti, koliko je Zlatibor Lončar nekompetentan i kao lekar i kao ministar. Iste te večeri je opet bio u urgentnom centru, gde su čekali satima hrvatske doktore da vrše navodno neku transplantaciju. Opet im je plaćan novac na ruke, bez poreza i dažbina. Tako nam provode tu medicinsku reformu. Pošto je reč o asistentu u 43. godini, na predmetu na kome ima preko 50 profesora te životne dobi, dakle, ne docenata, nego profesora, on nadoknađuje svojim luksuznim životom nestručnost u naučnom radu. Taj njegov BMW navodno košta, taj njegov džip košta oko 100.000 evra. To je dakle ono što smo mogli o tim konkretnim pojedinostima danas da vam saopštimo. Što se tiče njegovog šuraka Gorana Andrića, koji je postao beležnik, da vam još napomenemo da je toj notarskoj kancelariji pripao Novobeogradski blok, koji se planira da bude obuhvaćen projektom Beograd na vodi. Dakle, sa ove strane reke SAVE. Celi projekat Fond za lečenje dece u inostranstvu je njegov. On će tu uzimati donacije velikih farmaceutskih kompanija, trgujući s njima i to po principu vi meni pare, ja vama lekove na listi i tako dalje. Očekuje se da tu bude malo novca zaista fondu za decu, a najviše novca Zlatiboru Lončaru. Za 9 meseci Zlatibor Lončar nije nikakav ozbiljan projekat pokrenuo.
Odobren je pre pola godine kredit Svetske banke za nabavku uređaja za zračenje malignih bolesti. Čuveni Gamma nož, uređaj za lečenje tumora mozga, je obećao u januaru, još nije raspisan tender. Znači, taj uređaj ne može da se zadugo još dobije. Obećao je da će rasvetliti slučaj nestalih beba, ni tu ništa nije uradio. Jedino što je bio spreman da govori o lekovitosti marihuane. Urgentni centar je organizovao na Kopaoniku za skijaše i njihove pratioce. Dakle, to mu je mnogo značajnije od lečenja obolelih od raka i drugih teških bolesti. Trenutno oko 150 miliona evra stoji na računu jedne banke u Luksemburgu, koji je namenjen izgradnji kliničkih centara u Srbiji. Više plaćamo kamate za taj kredit nego za depozit. U Srbiji je na tržištu mnogo neregistrovanih i nekvalitetnih lekova. Ministarstvo na to ne obraća pažnju. Koristi se neki lek lidokain. Mesecima se koristi iako je Evropska unija upozorila na opasnost od njegovog korišćenja. Nije povučen sa tržišta. Preko određenih aktivista sindikata zdravstva podmićuje Lončar određene ljude da mu ne bi smetali, a čak imamo podatke da je instrumentalizovao i grupu novinara da za njega rade, da o njemu afirmativno pišu i da za to dobijaju novac. I treći elaborat. U njemu se ponavljaju mnogi od ovih detalja koje sam vam već izneo, ali i neki novi, da se u urgentnom centru Zlatibor Lončar ponaša bahato, bezgranično samovoljno, nesavesno, viče, galami, postrojava starije i iskusnije od sebe. Dakle, maltretira one lekare koji stvarno nešto znaju i umeju da rade svoj posao. Drži vizite profesorima i daje im instrukcije za lečenje i negu. Smenjuje direktore klinika, Kliničkog centra Srbije i odeljenja, koji u struci imaju značajno mesto, a dovodi poslušne ljude. To bi dakle bilo u najkraćim crtama ono što smo vam obećali za Zlatibora Lončara. Ima tu još nekih detalja, ali nešto ćemo ostaviti i za sljedeći put. Zašto sam odlučio da ovo prekratim? Zato što imamo potrebu da vas obavestimo o još dve važne stvari. Mi smo na konferenciji za štampu od 4. decembra pokrenuli pitanje privatizacije Železare Smederevo i planirane kupovine od strane Esmarka, američke firme. I tu imamo neke nove informacije, pa želimo da vas danas o njima upoznamo. Vlada Srbije je raspisala tender kojim je pozvala firme zainteresovane za učešće u privatizaciji, ali poenta nije samo u tome što je unapred Esmark favorizovan, nego što je Esmarku obećano da će se iz budžeta Republike Srbije uplatiti 208 miliona evra. To je donacija Vlade Srbije onome ko se pojavljuje kao neko ko vrši dokapitalizaciju Smederevske železare. Postoji obaveza od 1. januara, to je čak i Evropska unija naložila, pošto ovaj režim pokušava da nas uvede u to nesrećno članstvo, da se od 1. januara ne mogu davati dotacije javnim i društvenim preduzećima, ali oni traže varijantu da se to u ovom slučaju ostvari. Dakle, s jedne strane, Esmark ulazi sa beznačajnom sumom novca, a država unapred garantuje 200 miliona evra. Briselskim sporazumom od 31. januara je zabranjeno da se iz budžeta plaća državnim firmama. Ignorisana je, to smo vam pomenuli prošli put, ponuda firme iz Italije, koja je imala i kineskog partnera, i tražili su da iznajme kapacitete železare i godišnju proizvodnju podignu na preko 700.000 tona, odnosno da sami doprinesu godišnjoj proizvodnji od 700.000 tona, koja bi uz postojeću proizvodnju od 300.000 tona obezbedila potpunu samostalnost u poslovanju železare. Obezbedile bi se plate radnicima, porezi, doprinosi i uzimala renta na ime iznajmljivanja proizvodnih kapaciteta od 10 miliona evra mesečno. Dakle, nudili su državi na ime iznajmljivanja železare 10 miliona evra mesečno. To je na godišnjem nivou iznos od 120 miliona. I više ne bi bilo potrebe da država subvencioniše proizvodnju.
Država je sve, vlada je sve to ignorisala i okrenula se Esmarku, firmi koja se sve vreme protežira kao spasilac srpske čelične industrije i same srpske ekonomije, i to na jedan nesvakidašnji i u dosadašnjoj praksi neviđeni način. Jednostavno se nameće rješenje, kažu naši eksperti koji su se bavili tim pitanjem, kao jedino moguće i opravdano nameće se to rješenje, a svi drugi modeli i partneri se potpuno zanemaruju. A tu se uključuje američki ambasador u Beogradu, Kirby, na isti način na koji je to radio njegov prethodnik iz 2003. godine, to beše Montgomery, koliko me sećanje služi. Naravno, naša konferencija za štampu je verovatno zabrinula Vučićev režim i doprinela da se izmene uslovi u tenderskoj proceduri. Ali im je rok bio suviše kratak. Imali su samo jedan dan da to učine. Mi smo obelodanili njihove namere javnosti 4. decembra, a oni su objavili tender 5. decembra. Dakle, koliko su uspeli da naprave promjena, promenili su suštinu time što se odustalo od svih već isplaniranih namera i obaveštavaju tada da će se otkup dokumentacije, koji bi inače morao biti moguć istog dana kada je tender raspisan, znači 5. decembra, da se može otkupiti tek 4 dana kasnije. Toliko im je trebalo vremena da nivelišu neke od naših kritika od 4. decembra i da se ne izlažu riziku da ćemo ih napasti još žešće povodom toga. Za sve vreme trajanja tendera, opet mimo svih procedura i pozitivnih iskustava iz prakse, kroz medije u Srbiji, od samog premijera Vučića i resornih ministara se u prvi plan stavlja samo Esmark. Dakle, besmisleno je bilo da se neko drugi pojavljuje. Kao što je i bilo očekivano, s obzirom na procedure i postupak priprema i posljedica predradnji, do raspisivanja tendera niko od ozbiljnih igrača u metalskom biznisu se nije ni javio. Neće ti ozbiljni i veliki igrači stavljati svoju reputaciju i biti ikebana za neke potpuno neuobičajene i ekonomski neopravdane poteze vlade Srbije i premijera Vučića. U izmenjenom tekstu tendera ključna stvar je u tome što se sada ide na model prodaje udjela imovine dokapitalizacijom. I u tenderu stoji da je novčani kapital Železare 16,7 milijardi dinara. Da se prodaje 80% udjela od 100%, a da razlika od 19,9, zapravo može se zaokružiti na 20%, ostaje u vlasništvu države. A s druge strane kažu da se ide na model dokapitalizacije. I u tom drugom delu se govori o prodaji. Ako je reč o dokapitalizaciji, onda ne sme da se otkupljuje već postojeća imovina, nego da se već postojeća imovina dopuni. Dakle, ako je procenjena vrednost Železare 16,7 milijardi dinara, onda bi Esmark u slučaju dokapitalizacije trebao tu da doda nekih od 12 do 13 milijardi dinara, pa bi onda ukupna imovina dokapitalizacijom dostigla iznos od 30 milijardi. To je dokapitalizacija, a ne ustupanje 80% Železare, a govoriti da je reč o dokapitalizaciji. Znači, oni nisu u stanju ni da razluče šta je to dokapitalizacija, a šta je prodaja. To je što se tiče Železare Smederevo. Ono što je tu najveći problem, to je da se vlada Srbije obavezala da dotira Železaru sa 208 miliona evra. Zašto dotiranje ako je izvršena dokapitalizacija? Dakle, za 80% povećana vrednost. Ta vrednost nije mogla biti povećana materijalnim sredstvima. Nije ugovorena nikakva nabavka novih visokih peći i tako dalje, nego je vrednost povećana gotovim novcem. Tako bi trebalo da znači, a šta će onda dotacija vlade? I ono na čemu mi insistiramo je da Esmark grupa mora zajedno da pokaže i dokaže da je platila 80,1% od 16 milijardi dinara, bez obzira da li se radi o kupovini ili dokapitalizaciji. U oba slučaja, i kupovine i dokapitalizacije, oni moraju toliki novac da plate. Ako je kupovina, taj novac ide u budžet, 80% vrednosti, a ako je dokapitalizacija, onda država zadržava svoj deo, a povećava se ukupna vrednost Smederevske železare. Dakle, i tu će se desiti, tu se već dešava veliki kriminal koji mi jednostavno ne možemo tolerisati. Pošto smo vam sada već mnogo vremena oduzeli, a u 1 sat imamo sednicu izvršnog odbora Srpske radikalne stranke,
Treći elaborat koji smo za danas pripremili o kriminalnim radnjama naprednjačkog režima odložit ćemo za sljedeću konferenciju za štampu. Izvolite, imate li neko pitanje? Stefanović Jelena, novinar Dana. Želela bih, ako možete, da prokomentarišete današnju posetu, zvaničnu posetu Hašima Tačija Crnoj Gori. Kako to ocenjujete? Profesor dr. Vojislav Šešelj. U Crnoj Gori na vlasti je još uvijek izdajnički mafijaški režim Mila Đukanovića. Milo Đukanović svih ovih godina čini sve ono što je na štetu srpskom narodu. On se povezuje i ulazi u savez sa svim srpskim neprijateljima. On prvo pokušava suzbiti srpstvo u Crnoj Gori, a drugo pokušava otežati život Srbima na svim prostorima gdje oni žive. To nas ništa ne iznenađuje, jer ono što radi Milo Đukanović u dosluhu sa NATO paktom, što radi u dosluhu sa Europskom unijom, to je suština njegove politike, a dolazak Tačija je samo jedna ilustracija posljedica takve politike. Imate li još pitanja? Ako nemate, hvala vam.